zvezdanog neba i ljudskog lica čovek se ne može nagledati. Ivo Andrić. Otkrivamo vam deo zvezdanog neba i ljudskog lica u emisiji Press Club RTV Fortuna. Dobrodošli u Press Club. Dobro veče, poštovani gledovci. Pozdravljam vas u Press Clubu Somborske televizije kanal 54. Ovo je prva u nizu emisija koje ćemo posvetiti raznorodnim ljudima, njihovim zanimanjima, njihovim opredeljenjima i naravno njihovom poimanju života. Press Club je zamišljen da vam dočara nešto što možda do sada niste čuli, a možda i jeste, ali iz nekog drugog ugla. Večeras imamo jednog posebnog gosta. Posebnog po svemu, čak i po godinama. Dozvolit ćemo da se sam predstavi, ali pre toga ću joj samo ovako neke njegove ogromne titule i neke brojna zvanja da spomenem. Ja se nadam da se on neće ljutiti ako nešto izostavim iz toga, jer to je zaista čovjek koji mora 3 života da živi da bi sve ovo postigao što je postigao u životu. Hadži Bogdan Todorov. Da. Ako se ne varam, je li tako? Tako je. Sa nama. Pre svega magistar elektrometrologije, potpredsednik Srpske akademije izumitelja i naučnika, vitez Krsta Kraljevine Belgije, UNESCO ekspert za bibliotečku informatiku, ktitor zadužbine Hrama Svetog Save na Vračaru, još uvek srećno oženjen čovek sa 2 zlatne dece, uspešne kao i otac, a vi nastavite dalje. Ja mislim da sam završio time što ste vi ispričali, gde dalje da nastavim. Gde uopšte nastaviti? Koliko vi to zapravo imate godina? Mislite ovo što se broji za penzijski staž što sam zaradio ili ovo što sam napravio? Pa recite nam nezvanično. Pa nezvanično, evo sad sam baš napunio 224 i navršavam za koji dan 225. godinu. Jer kad pogledate ovo što ste imali prilike da turite nos, vaš lep nos naravno, i ono što još i nije napisano tu u toj mojoj bibliografiji, ne toliko biografiji, pa ja ne znam da neko može da stigne iz toliko oblasti, toliko toga da poradi. Osjeću sebi toliku slobodu da vas zovem po imenu. Samo izvolite. Pošto se poznajemo, nadam se da mi to nećete zameriti, jer mnogo je lakše reći Bogdane nego akademik. Mada je lepo biti akademik. Kako to izgleda biti akademik? Da li to vama nešto posebno znači? Pa, mnogi ljudi mi kažu, prosto je neverovatno da ste vi tako normalni. Da sam time rekao, idem, družim se, učestvujem u aforističarskim večerama, tamo da me zovu da držim predavanja, bilo iz ovoga što ste me vi pozvali, bilo iz nekih drugih oblasti, ja se odazivam, držim predavanja, a širokom auditorijumu, znači na jednom prizemnom, a opet dovoljno stručnom nivou da mogu svi da shvate, a da i vide u čemu je to, u čemu je u svetu, šta je kod nas, šta uopšte postoji, šta je primenjeno, šta bi moglo da se primeni, a ne primenjuje se niti kome pada na pamet i tako dalje i tako dalje. Zato sam i rekla da će Press Club biti na neki način sklop emisija koje će na jedan poseban način govoriti o stvarima koje možda, kažem, i znamo i ne znamo. Večeras smo vas pozvali radi jedne vrlo zanimljive teme za koje mnogi misle da puno znaju. U suštini mislim da vi možete da pričate o tome najviše i najduže, gotovo ceo život se time bavite, to je voda. Tačno. Znači, istinska moć vode je večerašnja tema. Zašto smo to odebrali? Pa eto, prosto, zašto baš voda? Pa možda za početak, što smo mi voda. Jako ovako ne delujem, neki znaju dobro da talasaju, ali 85% kod nekog više, kod nekog manje smo voda. Tako da voda učestvuje i vrlo bitno utiče na naš život, na naše zdravlje, na naš izgled, na sve živo oko nas, u nama samima i moramo joj posvetiti dužnu pažnju. Nije samo popiti čašu vode, bitno je i kakva je to voda, nije samo oprati voće u vodi, opet je bitno kakva je to voda, zalivati voće sa kakvom vodom, piti mineralnu vodu ili ne,
da ili ne, šta se gubi, šta se dobija. Jako mnogo toga ima. S tim što moram da naglasim, ja se bavim vodom, ali ja nisam hemičar, tehnolog vode, ja sam fizičar vode. Ja proučavam fiziku vode koja ima svoju povratnu informaciju, odnosno povratno delovanje i na mnoge hemijske procese sa vodom. Neverovatno, ali kroz priču ćemo doći do toga. Bogdane, da li je tačno da voda pamti? Pa skoro svi znaju da poznati Japanac Emoto je radio eksperimente sa vodom i voda stvarno pamti. Ako ste vodi pričali prelepe priče i naglo zamrzavali, dobijali ste fantastične oblike, kristale, praktično to sneg šta je, nego kristal vode. Ako ste maltretirali vodu ili psovali vodu ili radili neke stvari, šta ja znam, ubijali neku životinju, masakrirali nešto, opet ste dobijali prosto vodu koja vam se gadi po obliku kada se takva smrzne, činjenično jeste da voda pamti. Na kraju krajeva možemo da se vratimo i na neku drugu temu oko vode. Ajde da vidimo šta je to recimo voda iz Lurda. Molitva. Molitva. Vraćamo se ponovo na ono što je već molitva, naša bogojavljenska voda. Bogojavljenska voda, upravo to. Jasno. Evo, voda jasno. Pamti. Zašto godinu ste spomenuli da... vodu iz Lurda konkretno? Pa konkretno koliko? O, voda iz Lurda je recimo puna Escherichia coli. Sa takvom koncentracijom Escherichia coli svako bi trebao da se razboli. Nikad se niko nije razboleo koji je konzumirao vodu iz Lurda, a mnogi ljudi su se izlečili, odnosno desila su se čudesna iscelenja. Da, to je dokazano. To je dokazano. To je dokazano i zapisano. Da. Evo što da ne idemo samo dalje od toga. Znači, naučno to je nemoguće. Ali šta ćemo sada? Hoćemo da držimo se strogo nauke pa da odbacimo činjenice, ja. Jer to su zabeleženi slučajevi sa svedocima. A voda pamti reči, kažu da pamti reči. Da li je bitan jezik kojim se to kaže? Da li je bitno da je to engleski, nemački ili bilo koji drugi? To je pre informaciono polje. Informaciono jer, polje. U svoje vreme, istina to, nisam radio sa vodom, nešto drugo smo radili. Radili smo šta će da izazove i kakvu reakciju reč Bog, God, Die, Gott. Sve to jedna ista reč i znači Bog. I dobijali smo na encefalogramu i odnosno na osciloskopu da se u svim tim pojavama odziv javlja iznad nulte ose, pozitivna reakcija. Šta je sa vodom? Pa to je isto. Ljubav i zahvalnost, je li tako? Ljubav i zahvalnost. Ljubav i zahvalnost. A kad smo koristili drugu reč, ajde da ga ne pominjem, što se kaže nepomenik, on se automatski svrstavao ispod nulte ose na osciloskopu. To su bili vrlo zanimljivi eksperimenti, rađeni čak u vreme komunizma, tako da smo morali prilično da krijemo rezultate koje naravno, smo dobili. Naravno. Dok sam čitala knjigu pomenutog Japanca, vidjela sam da je on vrlo teško došao do tih eksperimenata i da je negde na 5 stepeni, ili tako? Da. Odnosno u uslovima 5 stepeni zamrznutu vodu po rubu one Petrijeve ploče, on zapravo snimao i to su kristali koji traju 15 sekundi, je li tako, koji da. Ostaju. Međutim, oni potpuno prenose informaciju o tome šta je rečeno toj vodi, odnosno šta je učinjeno toj vodi. To su fantastični da. Snimci od cvetova preko potpuno mutnih, mutnih nekih sprava, jel? Ja to kažem kao neke uvrnute slike koje bi deca nacrtala, do onih prelepih kristala kada se kaže ljubav, kada se kaže volim te. Kada se svira vodi. Kada se svira vodi, jeste. Da. Tačno ima ono kada se Bach pusti, kada se Mozart da. Pusti i tako dalje. Ili heavy metal muzika kad heavy se pusti, metal, uopšte nećete dobiti lepe kristale. Pa sad neko voli to. Da, da. Da li to znači da sve to što ste sada rekli da. Utiče i na našu vodu, na nekom subatomskom nivou? Jel, ajde da idemo organ, da idemo ćelija. Pa ne možda na subatomskom nivou, ja bih pre rekao na strukturnom nivou, jer malo ljudi zna, i opet naglašavam da sam fizičar, ne hemičar, da osnovnih asocijacija vode za sada ima 136 vrsta različitih, znači bez rastvora. Znači, jer osnovni molekul vode se sastoji od dva pozitivna vodonika pod 104 stepena u odnosu na atom kiseonika, koji je negativno dvovalentan, svaki atom vodonika je pozitivno jednovalentan i onda se stvaraju ne molekuli vode, znači to nije hemija vode, nego fizika, nego takozvani kvazi makromolekuli gde se vezuje plus kraj na minus kraj, jer osnovni dipol vode je dipol.
To je plus minus krajeve ima i takvih kada se napravi onda osnovnih struktura vode ima 136 različitih, gde imate kvazi makromolekuli slični klasterima ili grozdovima, grozdasta struktura, kvazi makromolekuli slični kristalima, gde samo se zatvori u krug, i kvazi makromolekuli slični polimerima. To je u stvari osnova homeopatije, ova treća struktura vode od tih 136 te najveće grupacije tri, jer to je ta voda koja pamti. No, ono, odnos kad ubacite neku materiju pa protresete, ako je 1 prema 10, pa onda preuzme, pa onda razredite, uzmete, opet unesete tu vodu pa 1 prema 10, da na kraju se osnovna struktura materije koju ste uneli i koju može biti čak i hemijski toksična, da se preuzme njena struktura preko tih polimera koje voda zauzme fizički oblik kao da je uneti polimer i onda daje i njegovo dejstvo. To je to kod homeopatije. Vi ste tu vodu nazvali živom vodom. Da, ali nisam tu vodu, nego sam nazvao vodu koja se rascepi što je moguće do manjih struktura, jer takva voda, ova recimo vodovodska voda, za razliku od mnogih koji je kude, ja tvrdim, i to odgovorno tvrdim, ne sada da sam plaćen od strane onih koji rade na vodovodu, naravno, da je ona u stvari najzdravija voda, ali ima jednu veliku manu. Naime, kod nje se vrlo izvrši i hemijsko čišćenje, i bakterijsko čišćenje, i fizičko čišćenje. Jedino je njena manja što je ona neki put fiziološki neispravna, zato što kvazi makromolekuli kod takve vode, naročito leti kada se ureni bunarima, jer se to stvaraju, stojanjem se to stvaraju ti dugački molekuli, kada se popije čaša vode, onda jedna trećina samo toga je živa vode, ili recimo jedna četvrtina, jer su svi ostali kvazi makromolekuli u toj vodi, na taj način iz vodovoda koju mi istočimo, toliko dugački da ne mogu da prođu kroz otvor ćelijske membrane i da izvrše svoju osnovnu namenu, da iznesu napolje produkte metabolizma, odnosno da rastvore. Da očiste organizam. E sada, ako ta voda, najčešće baš kod nas, kod bačkih voda, pa u Srbiji posebno imate endemski nefritis, koliko su bogate krečnjakom, sad ona može da bira ili da iznese to što je rastvor, a onda mora ono što je već u sebi rastvorila da položi i onda se stvara kamenac, kamen u bojleru ili kamenac je ista osnova. Neki su ove gradine na predavanjima, pa mi nismo bojleri da se kod nas stvara. Pa, tati se svi dživine, ali tako jesmo. Nismo, ali jesmo. Ali jesmo na izvestan. Spomenula sam da ste vitez krsta kraljevine Belgije. To znači da ste tvorac brojnih patenata. Tako je. Jedan od tih patenata koji smo želeli večeras da predstavimo našoj publici i našim gledalcima pres kluba je magnetni omekšivač vode. To je vaš izum, odnosno vaš patent, za koji ste između ostalih dobili takvo zvanje viteza kraljevine Belgije. Zlatnu medalju plus, to je ono kao kad dobijete u srednjoj školi 5 plus i ovo. Belgijska voda je tako tvrda da kada sapunate ruke i pokušavate da skinete taj sapun, ne možete. Koliko god je srpske vode? Tvrđa, verovali ne. Nemoguće. Kad hoćete i vruću vodu pustite preko nje, neće da skine. I šta sam ja od mangupskih stvari, u to vreme, kada u toj izložbi, to je Eureka, izložba međunarodna u Belgiji, učestvovali su Ruska akademija nauka, učestvovali su Mađarska akademija nauka i Rumunska akademija nauka sa svojim projektima voda. Recimo, Mađari su celu reku puštali kroz pesak, to je bila ideja, i kada prođe kroz to, je radi zemljino magnetno polje i pesak naravno radi sa svojim sve što treba da radi, vi dobijate super finu vodu na izlazu koja može da se koristi. Sad, šta su oni od toga realizovali ili ne, ja se u to ne upuštam, ali to je bio projekat koji je naravno simulacijom napravljen i sve ostalo. Pojavljam se ja sa tamo nekim, prvo su me pitali, gospodine kaže, a gde je vaša laboratorija? Ja pokažem, ja su se očekivali kao kod ovih ostalih. Sve svoje sobom nosite, ili tako? Onda sam žiri uspio da ubedim, da izvinite, da krenu sa mnom u WC sa plastičnim čašama, malo su se vrpoljili, ništa im nije bilo jasno. Pa sam ju natočio vode samo malo da probaju, prvi sam ja popio pre njima malo da imaju. I onda kroz filter pustio moj, voda je dobila potpuno drugi ukus, drugi miris i bila je vrlo pitka.
Ta belgijska voda za koju svi znaju da je iz česme neupotrebljiva, dobio sam odmah naravno u odnosu na... Veliki argument. Vrlo argument i eksperiment. Bilo što da sam ih ubeđivao, možda je tako, ono što kažu, reči su tu, ali i stoje i to boš dalje to dokaz ili ne. Međutim, eksperiment više govori od 1000 reči. Oni su probali, samo gutlja jedan koji su pljunuli napolje, morali tako, i onda dobili tu vodu koju sam ja počpio pred njima, celu čašu. Malo sa skepsom su probali prvi gutljaj i popili svi pod celu čašu te vode direktno iz vodovoda. Bogdane, šta kaže medicina? Kakva su vaše iskustva? Ono što smete da kažete, naravno. Pa ja sam nekad bio konstruktor elektromedicinske opreme, tako da sam imao vrlo dobre odnose sa lekarima i znao sam ono da sa njima budem na note. Ovo je čista nauka i tu sada može nekome da se sviđa, ali iz česme kad se propusti, odnosno kad se izvrši to magnetno omekšavanje vode, to je hidrodinamički paradoks praktično, da što brže voda teče kroz taj uređaj dobijate više dobrog proizvoda vode, da ta voda bez ikakvih lekova očisti kamen u bubregu, kamen u žuči i opstipaciju kod starih žena. Koliko sam vas shvatila da utiče na viskozitet telesnih tečnosti? Jeste, ona utiče na viskozitet krvi i viskozitet limfe. Da li to također znači da smanjuje i krvni pritisak? Pa sramota je, jer kad ja ljude ovako savjetujem, da kao čika doktor, nego ovako u priči, naravno dobro, kao laik, kao laik, fizičari, dalje. Lekari vrlo s pravom, računajući da će da se pije ili voda iz vodovoda ili mineralna voda, savjetuju ljudi sa visokim pritiskom da piju što manje vode. Ja naprotiv kažem ljudima da piju što više vode, ali ovako, magnetno omekšane, da je sva voda živa voda, odnosno rascepkana na te male, sitne. Znači, sva voda je funkcionalna. Nije balastna, fiziološki balastna. Živa, živa kao što ste rekli. I onda, kada popije se ta voda, ona tera na izmokravanje. A šta je visoki pritisak? Pa pritisak vode. Pritisak vode. Što se više vode izbaci, kako se snižava pritisak? Uzimaju se ti lekovi koji teraju na ubrzanoj laseksi, da ne nabrajam sad na pamet koji su sve to lekovi. Jasno, diuretici. Diuretici, naravno. A ova voda ima blago diuretično svojstvo. Kad je popijete već za 10-15 minuta, morate da idete na jedno mesto. Nikome ne treba da se objašnjava da li ona deluje ili ne. I ljudi su primetili, da ne kažem, ajde i vi među ostalima. Naravno, moje iskustvo je bogato i ogromno. Da se sa takvom vodom pije koliko hoćete, a pritisak se smanjuje. Ali naravno postoje kontra, zato postoji muž, žena koji treba onda kasnije da dignu pritisak, ako se suviše smanji. Pa dobro, mislim, tu spade oni vaši aforizmi, da vam se ono, kako ono ide, čulo, sluhao, ne, nus, nešto, kako ono bilo, ne vaša aforizma. Da, ovaj... Pa, uvek sam uspevao da nanjušim dobre žene. E, onda me strefio maler, pa mi se od jake kijevice zapušio nos, pa se ova moja udala za mene. I dalje ste srećno oženjeni. Morali smo malo ovu priču o vodi da presečemo. Da se ne bismo udavili u toliko živoj vodi, ili tako? Za razliku od mnogih mojih prijatelja koji su srećno razvedeni, ja sam srećno oženjen, tako mi treba. Imate dva divna, zlatna, uspešna deteta. Ovako da dodamo na ovu živu vodu. Da li to ima veze sa živom vodom? Pa koriste, verovali ili ne. Uspeo sam i njih da prevarim u porodici. Još jednom, znači ta voda može da se koristi i taj magnetni omekšivač vode može da se koristi u domaćinstvu, može da se koristi u industriji, u hotelijerstvu, je li tako? Tako je. Poželjno je da ga koriste svi ljudi, naravno mnogo što je poželjno da koriste svi ljudi, ali ih ne koriste, odnosno ne koriste, zato što prosto, takav smo sklop, verovatno mentalni svi, da nekad sumnjamo neka verovanja i verujemo neke sumnje, je li tako? Vidite, vrlo zanimljiva je jedna stvar, kada se propusti voda iz česme, iz bunara, koja je izuzetno bogata kalcijumom, znači tvrda je samo tako, onda se dešava jedan fenomen da se ta rastvor koji u vodi postoji, koji ne nestaje, kalcijum je i dalje prisutan, menja njegova alotropska modifikacija i prelazi iz kristalne faze u takozvanu muljnu fazu, što znači ne formira kamenac, nego jednostavno pada na dno. Znate koji je rezultat toga? Ako se takvom vodom, recimo, zalivaju njive, ona posle dužeg vremena, to znaju dobro seljaci, postaje neupotrebljiva. Da.
A s ovom vodom, istom tom vodom koji su pre toga, pa se zalivaju i njive. Ta voda sada kad dođe na tu njivu koja je skoro neupotrebljiva, to smo već imali prilike u praksi da proverimo, ona rastvara ono što je počela zemlja da stvara, maltene kamenac, jer do 20, 30, 50 metara kako gde, zavisno od vrste. Sila teže vuče dole. Sila teže vuče dole to što ne može da se formira, a ono gore ozdravlja. Dakle, vi možete ozdraviti njivu. Kao što ozdravljamo organizam. Kao što ozdravljate organizam. Da, samo treba vremena. Pošto ona menja pH faktor kada se propusti kroz to, zalivanjem kap po kap, koji se obično zapuši od kamenca, rastvori kamenac, koji je to i može ponovo, pri tome imao sam slučajeve, recimo, nisam prvi put sam čuo da postoji suobni suncokret, da je žena zalivala, vodila je svoju unuku na plažu, Adu u Beogradu, voli žena cveće, zalije ujutru, kad se vrati, on je kljokno. I sad zove me u ponoć, pošto je moja dobra prijateljica, kaže, znaš ti da se on meni digo? I si se u sebi, a šta može tebi? I onda sazna da postoji sobni suncokret koji ona zalila ujutru, kad se vratila uveče, on stoji ovako. Kapilarna voda. Sa tom vodom. Da. Sa tom vodom dobijate kapilarnu vodu i ona ne može, ova prethodna nije mogla da održi se i suši se, ne, ova je bila gore. Druga stvar, kad smo zalivali određene biljke preko ili drveće preko, 3/4 štetočina, mušica i ostalog pobegne. Znači, ne trebaju pesticidi. Dobijate zdravo voće, zdravu hranu sa ovom vodom. I što je još lepše, bez džubriva posebnog, za 1/4, za 1/3, kako gde, je za isti period bilo to drveće ili bilje više od svojih parnjaka, voće krupnije, da ne veruje čovjek, jer ta je promjena pH i redoks potencijala utiče na to da mnogi od tih štetočina to ne mogu da podnesu i begaju odatle, a vi ne morate, smanjujete količinu džubriva koja je azotno, koja zna se kakve druge posljedice ima, koje naravno kasnije kiša spira dole pa zagađuje vodu, jako ono u početku čini kao dobro. Pesticidi zna se, traži se sada zdrava hrana, mnogo skuplje se plaća. Evo vi, svako može da ima svoju zdravu hranu. E sad, naravno, takvi omekšivači su malo jači nego ovi obični za kućnu upotrebu. Naravno, drugčiji su malo magneti, druga je konstrukcija i tako dalje. Još malo da se vratimo na taj magnet, da pojasnimo našim gledalcima kako to zapravo izgleda. Znači, radi se o jednoj cevčici gdje su u krst postavljeni magneti, ako sam ja dobro to razumela, ja ih koristim, jel, ali opet na vama je da to objasnite. To se stavlja na slavinu i kroz to se pušta isključivo hladna voda. Da. Ako je topla? Pa magneti su neotporni na vrućinu, na toplotu i na udar. I gube svoje svojstvo. I gube svoje svojstvo. Jedino ih nije dobro držati uz mobilni telefon, zato što mobilni crkne, jel tako? Pa ima i toga. Ima i toga, šala na stranu. Ovi moramo se malo i našaliti, dakle, magneti kao takvi da. Čine praktično da hlor sam po sebi ode. Izleti odmah napolje. Momentalno, jer na njegovo mjesto dolazi ta velika količina kiselnika. Kiselnika, tačno. Znači, opet govorimo o jednoj vrlo kvalitetnoj vodi, govorimo o tome da mi zapravo nismo bolesni nego žedni. Upravo to. Jer ljudi koji prvi put počnu da piju tu vodu, prosto ne mogu da se napiju. Ona je kao ona najbolja meka izvorska voda. Toliko su ljudi žedni i to je, treba probati. Jednostavno je neverovatna stvar da imao sam slučajeve da ljudi ne mogu da piju vodovodsku vodu, posebno u Novom Sadu i Beogradu, da dobijaju gorušicu od te vode. Ne sa ovom. Znači iz vodovoda direktno. Pa kupuju mineralne vode, ne znajući da svaka mineralna voda posle 6 mjeseci mora se zamenuti i to ljudi zaborave. Pa onda naprave sami sebi bestojenog kamena, drugu vrstu kamen i tu bude svašta. Jasne. A nažalost, 3 operacije kamena u bubregu, 4. put ide bubreg napolje. S ovom vodom nema recidiva. Rastvori kamen u bubregu, kamen u žuči, pesak u bubregu, mulju u žuči i nema recidiva. To je nešto fantastično. Objasnite nam, molim vas, ljudi često pribegavaju čak i pijenju destilovane vode sa nekom željom da budu zdravi, misleći da je ona ispravna. Postoje razni filteri. Danas ima svega na tržištu. Da. Danas će vam prodati sve za sve, je li tako? Tačno. Znači, sa novcem možete kupiti danas sve.
Kod nas u Srbiji. Nažalost, a te filtere na zapadu idete u zatvor ako prodajete, jer su opasni po zdravlje. Ali Bogdane, složit ćete se da je ovo teško ekonomsko vreme koje je trenutno u Srbiji, koje će verovatno još potrajati. Sigurno. Ljudima ni izbliza nije svejedno da li će kupiti nešto od 1200 evra ili nešto od 150 evra ili nešto od 50 evra. Ili da ga uopšte ne plate, a da imaju korist. Znači, svi danas gledaju da prođu što jeftinije, što bolje. Na kraju kraja, to je tako ljudska osobina. Je li tako? Destilovana voda, još jednom da se vratimo na to. Kakvo svojstvo ima po naš organizam? Pa vidite, neki od tih uređaja koje ste spomenuli od 1200 i tako evra nekada... Da ih ne reklamiramo. Da ih ne reklamiramo. Sad su pali na 600 evra jer su se mnogi opametili pa više neće da kupe. Oni proizvode u stvari destilovano. Jer to je semipermeabilna membrana... Polupropustljiva, osmotski, na razici osmotskih pritisaka. Recimo, od 10 litara vode nekad se dobijalo 2, sada kažu da možda se dobije do 4 litre. Znači, to mora pod pritiskom i onda praktično oni molekuli koji prođu, oni su onda praktično bez ičega rastvorenog skoro na nivou ove kapilarne vode. Demineralizovani, ali minerali ostanu tamo. E sada, kad se takva voda pije, kao što je recimo, nekad su lekari posle Prvog svjetskog rata zabranjivali, učili ljude da koji nisu imali druge izvore vode nego kišnicu, da obavezno bace šaku soli. Zašto? Zbog razlike osmotskih pritisaka. Jer ako vi popijete čistu destilovanu vodu, u odnosu na ćeliju je velika razlika osmotskih pritisaka i pucaju ćelije. Opne ćelije. A to se posebno manifestovalo što su mnogi u tim krajevima koji, dok se nije to počelo sistematski da edukuju ljudi još onda, da su dobijali da su im najpre pucali kapilari u očima. Da. I pojave slepila zbog konzumiranja te kišnice, praktično kišnice, destilovana voda. Jasno. Koliko ona pokupi u onim divnim krajima gdje nije bilo ni prašine, su to kamen, stena, da je bilo sve fantastično, znači nek pokupi ništa, ona je praktično destilovana voda kad padne. I kad padne dole i počine kroz reku, potok, ona dobija sve ostalo, spaja se u veće molekule, ali prvobitno kad pada, ona je skoro kapilarna i to je destilovana voda. A kažite mi mineralna voda, pošto ih ima zaista na tržištu mnogo. Mineralne vode su vrlo korisne, zna se za čega. Svaka mineralna voda ide da se konzumira uz neku bolest koju treba. A vodu za piće zamenuti mineralnom vodom i one koji to uče je greh, zašto? Jer posle 6 mjeseci, to se uvek kaže, ali se zaboravi, ili se zaboravi da se vodi računa, ili se zaboravi da kaže, bi trebalo promenuti ako već neće da pije. Ja tvrdim i dalje da je česmača najzdravija voda. Jer zašto? Jer se posle onaj mineral koji je bio recimo kamenac, zameni i počinje da stvara novi kamenac, sa mineralima gdje je dominantna ta mineralna voda. E sad, mi imamo fantastične mineralne vode, sad nije to u smislu da reklamiram Prolom, meka voda, ali je mineralna, meka mineralna voda. Ovo je, vodovodna voda je oligomineralna, što znači ima sve minerale. Sve minerale, da. Ne samo jedan dominant. Koji su potrebni organizmu u malim količinama. Oligoelemente, oligomineralna i mikroelemente. Znači, sve ima. Ovo što ste vi malo pre spomenuli, što se dobija skoro, kako se zove, destilovana voda, se naknadno dodaje da ne bi došlo do tih pucanja kapilara i opnija kod ćelija, se dodaje recimo neki kalcijum za koji se kasnije saznalo da je kancerogen. Pa znate šta, da je gospod hteo da mi pijemo limunabudu, on bi pravio potoke od limunade. On je napravio ove izvore i ove vode tako da nama odgovaraju. I sad smo se mi našli da budemo pametniji. Bogdane, ali ako vam život da limun i vodu, vi morate napraviti limunadu. Ja ću napraviti limunadu, ali onoliko koliko mi je, ali neću je piti stalno. Naravno, šalim. Znači, sigurno, jer vidite ljudi, kad smo kod toga, šta je recimo acetisalicilna kiselina da bi se sprečili. Acetisalicilna, hvala. Da bi se sprečili neke pojave kod zakrečavanja krvnih sudova i slično. Pa se, ali se zaboravi jedna stvar da se skrene pažnja, da se ne pije u komadu. I sad ljudi, žene koje preventivno da bi sprečili zakrečavanje krvnih sudova, piju recimo u komadu, to uvijek pada na isto mjesto u želucu, dobije se čir.
Umjesto da se to izmrvi, rastvori i popije, kao ono kad se deci daje aspirin. Da bi ceo organizam imao da bi ceo organizam i da ne padne na jedno mjesto. Jedno smo dobili, drugo smo pokvarili. Tako je ovo sa mineralima. Ako je, ima naravno minerala da imate više magnezijuma, da imate više ovoga, da imate više onoga. Za neke bolesti, u nekim slučajevima, je to dobro, ali zna se koliko se sme biti vremenski do ograničeno i količinski ograničeno, dok je ovo jednostavno za sve. Hajde još malo da se vratimo na tu akademiju gde ste vi potpredsednik, to je Srpska akademija izumitelja i naučnika. Ona je osnovana kada? Ja ima, mogu da negde 10-15 godina, već sam ja malo izgubio. Da. Ovo je vaš izum, magnetni mekšivač vode, je u Briselu kada doživeo punu priznanje? Čekajte, 2012. Negdje pre 2000-te sad i ne mogu ni da se setim. Negdje 98-9, tako. Pre bombardovanja. U svetu je priznat? Pa mogu da vam kažem, u svetu, prvo da se ne hvalim da sam ja prvi izmislio taj princip, negdje imate, ako se po internetu malo pročačka, oko 1300 do 1500 koje patenata, prijava da nisu odobreni patenti, nisu ovo sve odobreni patenti o kojima mi sada pričamo. Prvi su Rusi počeli da primenjuju tu vodu i recimo ruski blokovi za morske molove još pod carskom Rusijom i dan danas su neokrnjeni. Znači izuzetno agresivne fizičke sredine pod jakim vetrovima, pod jakim talasima i hemijske sredine, jer to su vrlo bogate solima. Ne. A naš hotel Jugoslavija, pošto kod nas je sve, na kakve to veze ima, kad smo se raspucali sa Rusima, znači ni od njih ništa pametno ne može čovjek da sazna, su zidali sa vodom koja, rekao sam, ima 136. Ajde recimo da ova voda koja sad ovdje ima od 30 do 50 različitih vrsta voda i još u njima rastvorene minerale, su se takvom vodom napravili. Sada kako je hotel Jugoslavija, recimo da je nenastanjen, da je privatizovan, da je još uvijek i tako dalje, čitavi blokovi otpadaju betona. A koliko je godina kasnije posle rata pravljeno? Da. Ova voda, sada se trenutno, moj patent, koji je za razliku od onih pre toga što su postojali, zato sam naveo ova ruske, naravno Amerikanci su mazluni, pa kao oni su otkrili ponovo, klasika već kod Amerikanaca, za efekat koji se dobija sa ovim mojim uređajem, njima treba pola sobe. Da. Oni idu kao Rusi su išli isto na magnetnu indukciju, Amerikanci idu na magnetnu jačinu magneta, a ja idem na fluks, na prostiranje i dobro iskrišćenje takozvanog magneta, odnosno takozvani fluks, i dobijam efekte, kažem, koje oni dobijaju pola sobe. U čemu je caka? Sa ovom vodom se dobija beton koji je homogenizovan. Jer, to je ta primjena u industriji. Ne samo rastvaranje tamo da je kalcifikovano. I sad u ovom trenutku se u Kanadi izvrši ispitivanja. Neću ja nikakve materijalne koristi imati od toga, normalno nisam imao para da zaštitim u inostranstvu, sem u zemlji. Biće jedino priznanje. Mislite na zaštitu patenta? Da, mislim, mogo sam, ali to košta izuzetno, što je za mene van domašaja i za mnoge druge. Ali je interesantno da su inženjeri građevinski, odnosno hidrodinamički, konkretno profesor da fakultet... Koristili takvu vodu koja je puštena kroz vaše magnete? Sada počinje da ispituju, jer recimo i u Kanadi su neke, hidroelektrane još iz Teslinog vremena građene i sada imaju taj problem. Ona voda je mnogo bolja nego ovo što mi sad koristimo, naravno, ne treba zaboraviti da je Kanada puna voda, ali još uvijek je to vrlo raznovrsna voda i sada njima se javljaju te pukotine na branama i problem je od čega. I onda kad su došli do zaključka da ako recimo imate u ovoj sada česmenskoj vodi sa kojom ćete praviti to plus rastvoreno te minerale, onda će doći do pravljenja istovremeno
30 do 50 različitih vrsta betona koji se različito očošćavaju i između njih se još taloži to što je u samo toj vodi rastvoreno. To je još na nivou eksperimenta, ili tako? Ili već se primenjuje? Još se, neki se primenjuju, ali opet tajno, mislim, niko... Ha, ha, da, obično je sve, pošto sam ja ha, ha, jedan. Kažu da će planeta još dugo potrajati, no, i posle ovog, ove kataklizme što predviđa 2012. Pojedini privatno su se dočepali, naravno, uz moju pomoć, jer tu sad više nije bilo, on hoće da saradi s Hadrana Bojani koji će traljati. E onda se setio čak da... Čak i u Kanadi, ili tako? E sada ispituju tu vodu, jer su se uverili takozvane pruvete betonske, to je da se izlije kao neki cilindar od jedne vode pa od druge i onda se vidi na naprezanje i sve ostalo, ovo moje se pokazuje fantastično. Dakle, kao neka vrsta prednapregnutog betona, je li tako? Pa recimo, recimo tako koliko će dugo da izdrži, kad će da počne da puca znači, beton. Znači, vaša voda i za organizam, i za biljke, i za životinje, i za beton, ja sam, i za sve živo. Ja ne smijem ni da pričam vrlo često, jer onda će me proglasiti nadrilekarom šta mi ljudi javljaju, koji imaju određene zdravstvene probleme, koji konzumiraju ovu vodu. Evo recimo ovo što ste vi rekli za pritisak. Ja to nigde ne smijem da kažem da ona leči pritisak. Ali pošto ste vi rekli... Pa vidite, ja to nisam ni rekla, jedino što sam pomenula, da li je da. I ta mogućnost. Odnosno, hajde pitanje... da sad ostanemo na, toj, na pitanje mogućnosti. Upravo, pa... Prosto logično se nameće da. Zaključak, jel tako? Jeste. Znači, definitivno... Ja stojim za pet vrsta. Stojim za pet vrsta, jeste. A sve ostalo što su drugi došli svoj iskusi... Kamen u bubregu. Kamen u žučnoj kesi, jel tako? Jeste. U bubregu. Kamen u bubregu, kamen u žuči, mulj u ovaj žuči, pesak u bubregu i opstipacija kod starijih žena. Dovoljno. Dovoljno. Jedna mala sprava koja se stavlja praktično na slavinu, jel tako, kroz koju prolazi hladna voda i koju pijete koliko god želite i kako želite i u određenom periodu vremena. I nema negativnih efekata. I nema negativnih efekata. Da. Možete na čašu da napišete ljubav i zahvalnost i bit će još bolje, jel tako? Bogdane, bilo mi izuzetno zadovoljstvo što ste nam gost bili u emisiji. Naravno, ovo nije posljednja emisija u kojoj ste vi gost. Pričat ćemo još mnogo o vašim izumima, o vašem pristupu svetu, o vašem pristupu nekim problemima koje sve nas tište. Jer definitivno voda smo svi mi, je li tako? I čini mi se da komuniciramo putem vode, je li to istina? Može, kako da ne, ali to su neke druge priče, skoro kao bajka. Ja vam moram zahvaliti što ste me pozvali, jer verovali ili ne, istinito je ono da niko nije prorok u svom selu. U Beogradu sam bio gost na svim televizijama, slovima i brojem, svim televizijama, a ovo mi je prvi put da sam ja u Somboru na televiziji. Ba ne može jedan Somborac biti pa pametan i da gostuje i da bude nešto pametno da je uradio, pa još u Somboru da ga prikazuje. Da moram da vam se zahvalim što ste zaista odlučili da prvi put baš na našoj televiziji u Pres klubu budete gost. Hvala vam, još jedan što ste me pozvali. Svako dobro vam želim, poštovani gledalci. Kao što ste imali prilike da čujete i vidite, u večerašnjoj emisiji, prvoj emisiji iz ciklusa Pres kluba, naš gost, akademik Bogdan Todorov, pričao je o vodi i istinskoj moći vode. Ja se nadam da vam se tema dopala i nadam se da ćete i ostale emisije iz ovog ciklusa imati prilike da vidite i uživate u njima. Naravno, našu televiziju uvek možete pozvati, vama slobodno vreme, pitati za ove naše teme i naravno do sljedećeg viđenja. Svako dobro vam želim i laku noć. Da, samo.